Ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas sam odlučila da vam snimam vlog. Par dana u mom životu, zato što mislim da će biti zanimljivo. Imam svašta nešto u planu, ali to ću vam posle ispričati jer neću sada ništa. Uglavnom, sada, na početku, inače ja sam sada prala kosu pa nije masna nego mokra. Sad ću da pakujem stvari, čekam Filipa da što sam se spetala s jezikom. Završi sa treningom, da me zove da siđem. Inače idemo za Beograd, ne znam da sam vam to rekla na početku videa, nije ni bitno. Sad ću da pakujem stvari, idem u Beograd na 4 dana. Ja mislim da završim neke obaveze oko faksa, dedim je rođendan i tako dalje. Sve ćete već vidjeti kroz vlog. Tako da odo da pakujem stvari. Počnem se javiti kada me Filip pozove da siđem iz auta. Mi je ovoliko crveno zato što sam ga čistila i tako dalje, pa sam ga iziritirala. A podočnice su mi uvek velike, znači to ne obazirite se. A ne mogu da se šminka majke. Znači, ja sam se natruntala sa stvarima kao ludak. Još vučem loka, odnosno on vuče mene. Jako je naporno, ja mrzim da nosim teško. Generalno mrzim da nosim bilo što. Kako je bilo na treningu? Top. Ćemo da odgovaramo na neka pitanja sad. Lagan trening. Ćemo da odgovaramo na neka pitanja sad dok se vozim. Ko najviše voli da putuje? Prolazi neka žena sa detetom sad i gleda u loka i kaže mora kući da se šiša. Ja neko maršu. Mi ga volimo kad je zaraz to čuti. Ja
sam rekla sam da... A, Citroen, ali? Ne. Pa nego koji? Lijep mi je taj Citroen, ali ne. Mini Morris. Šta, nisam ti nikad rekla. Rekla si mi da ti je lijep, nisi rekla Cooper, da bi ga vozila. Taj bi vozila. Ti si za 100 automobila rekla da si ti lijep. Pa dobro, što ima već. Koliko bi djeca volila da imam? Minimum troje. Bravo. Kako bi volila da mi se zove čerka? Ne, si. Luk. Rekla si 100 imena da si Aleksa. Rekla jedno. Aleksa? Ne, Aleksan. Aleksan? Da. To ili, nikad nisi rekla. Jesam ili Lav ili Jakov ili Jakša. Dobro, Lav si rekla, to znači, sam sad se... Aleksan, Lav, Jakša... Najbolji ga Tigar. Ili Jakov. Samo nešto da kažem, Bujan mi neko ukrao ime za dete. Neću pričati. Idemo, tužimo se. Imam dokaz da sam sad ja rekla to. A žensko, ajde čujem za žensko ako mi vola da mi se zove čerka. Pošto nemam baš neke ideje s ženske imena, ali ajde jedno ime koje je onako kaže žena. Bum. Ne. De. Anastasija. Če neće se zvati. Hoće, baš žensko ime. Neće. Znači, ja bi se vam sa vama oko nešto pričala, ali ne znam baš mogu da ga, mogu da ti javim sat vremena ranije. Kono, lupam glupost. Ne znam, oko, ja stižem oko 3. Ajde, puštamo. Dok jedem, znači oko 4. Moram ja tebi da postavim. Oko... Da jedemo i odme idemo. Gde? Da uzmem filiju i košnice. Ajde. Ajde. Čekaj tebi. Ajde. Dobro, za horoskop. Znaš što si mi ti sve rekla, da. Onda... Inače, ćeš da kažem što si u horoskopu. Pitali su me. Filip je lav, u podznaku vaga i u Veneri lav. Znači, Filip je najbolji muški znak što se mene tiče, zato što lavovi obožavaju da kupuju svojim devojkama. Da, s koliko godina sam počeo trenirati fudbal? S 6. Jeste? Lupila sam. Ajde dalje. Da li sam trenirao još nešto sam fudbal? Ne. Kad si stigao, majke, ti s 2 godine? Koliko sam sati rođen? Znači, meni je pukao nokat, pomeni ti baš da ovaj čufuj. Idem sutra da rođen. Koliko sati sam rođen? U 11.45. 10.45. Šta pričaš? Šta ne? Nego kad si? 22.12. 11.40. Dobro, 5 minuta manje. Pa, znači promašaj. Ti si omašio pola sata, ja sam 5 minuta. Dobro, nema veze. Ajde dalje, ajde. Inače, ja ovaj vlog snimam par dana, da znaš, znači sve vrijeme dok smo u Beogradu. Pošto je danas, ajde kažemo plan dana. Koji je meni omiljeni auto? To ne znam, to ne znaš ti. Ja znam. To ne znaš ti. Ja znam, sad kad bi imao ne znam koliko para, koji bi auto kupio bez razmišljenja. To sam ti rekao 100 puta. Ne znam, neki Audi. Da, koji? Onaj RS, ili tako? Da, ali koji? 3 RS, RS7. Da. Kaj ti je žuta omiljena? Žuta mi je omiljena. Ništa žuta nije, baš je kao voliš. Volim, ovo je laž, idemo dalje. Da što sam pogađala, sve znam, shvatili smo. Sad idemo na ručak kod mene, ćemo ispavati i čim jedemo, idemo u Big ili u što ti rekao? U Big, da bi uzeo Tirija. U Big. Idemo u Big tržni centar. Što je Tirija nazvao? Da... Šapujemo. Bigo, u Bigu da ideš u Bešku da vidiš top. Ja da uzmem... Šta ako nema u Bigu top? Ajmo, sećaš ono što? Gdje mi je alkohol? Ovdje sam ga stavila, šta će ti? Neka. Da bi stavila tu sok, zato sam ga stavila. To je to, već 11 minuta snimamo, ne znam ni ja šta. Pomalo počemo. Imaš maramicu, ne? Nema. U torbici? Žensko bez maramice, nema.
Beograd pre nekih, ja ne znam, možda 40-ak minuta, jeli smo, ja sam se našminkala zato što sad idemo do Big Fashiona da vidimo neke stvari. I tako to je u principu, to inače sad smo se svi toliko prepali zato što je Loko izašao iz sobe, samo da nekako namestim telefon. Ajde, držat ću u ruci. Loko je izašao iz sobe i igrala se sa mojim psom Lujem koji ima godinu dana, ali je dosta veći od Loka. I odjednom Loko kreće da cvili, a mi smo u tom trenutku kod mene u sobi, odnosno mama, Filip i ja, tata je na poslu i moja braća u svojoj sobi. I mi onako izlećemo iz sobe kao što se desilo, bukvalno. Mi smo mislili da je Luj napao Loka pošto je Loko toliko krenuo da se kiči i mi izlećemo iz sobe, međutim Luj uopšte nije kod Loka, znači Luj je na svojoj strani. Loko u kuhinji skiče, mi ulećemo u kuhinju, a on se uplašio kese. Znaš šta je bilo? Šta? Loko laje na kesu, na ovu torbu, u prodavnici. Dobro. I Gaša ga čuo da laje i izašao da vidi šta laje. I vidio ga da laje na kesu i uzeo kesu da je sklonio od Loka. I kako je zgrabio kesu, tako je ovaj Mislio da ga kesa napada. Da. Evo upravo pričam ovdje, za YouTube, šta se desilo, koliko smo se isprepadali. Inače da pokažemo, Luija. Vidite kako je on veliki pas, a Loko kod njegova šapa otprilike. Međutim, on je dobrica i svi smo bili šokirani zašto bi ga napao jer je predobar, ali nije ga napao. Nego Loko pravi dramu već i to od svega. Napao ga kesa, da. Tako da, ja vam se javljam kada stignemo u Big Fashion i ako nešto kupimo, ja ću vam snimiti mini haul u sklopu ovog vloga. I to je to, ljudići. Inače, ja sam razmišljala ovako obučena da idem. Inače, izvinite na ovom haosu pozadi. Tu je ostao, tako, moj telefon i daljinski. Da. A gdje je daljinski? Ne znam. Čak i ovo gledalo mi je prljavo, ja ne znam što se dešava. A obudi pa ga obriši. I mislila sam da idem ovako obučena, iskreno baš mi se sviđa i lep mi je stomak, nešto sam crna. Ali vidjet ću još, pošto mi mama ne da, rekla je da ni slučajno ne smo ovako da izđem iz kuće. Mislim, ja bi naravno svakako prije obukla duks i onda bi u Bigu skinula duks. Ali vidjet ćemo. Ću vam javno, ajde. Da si obećala. Ajde, mama, reci da obećam javno. Znači, budi li skinula duks i šetala po tržnom centru kao naj... Dobro, ima. Pa dobro. Samo nešto da vam kažem. Preko i neću ga skinati. Gurma ovo, maj. Jel? Jel da? Jest. Ja malo zamećam, jesu mi se novo. Pa budi se ne dok što si imao. Jesi mi opet predobila obrve, a? Čiću u majici po tržnom centru, mogu ovaj... Dobro, jesu mi opet predobila obrve, pitam te, imam ovu tablicu. Nisu. Ajde, Bianca, kreći. Znači, misli će vidjeti da se ja ne preslačem, ali stvarno se preslačem, majke. Nisam nosila u treningu 3 dana. Ispravi se. Ispravi se, stani pored mene. Jedno se živi, to se maš. Pod nebom sivim svaki dan. Žurka, koja li ima? Žurka kad je korona. Kapirala kako se folijamo u ovom prethodnom dijelu i kako pevam ovako. To nisam ja. Znači, zanemarite. O, što me kuliraš? Vidite kakav si jadnik, strašno. Niko nije me čuo, kako da ne, inače ja baš ti, pazite sam po tome da tiho pričam i da me ljudi jedva čuju, znate. Jako naporno. Idi pita, ne? Ne psa, ne bukva. Jesi umoran? Jesi umoran? Ljudi, toko me smaraju ove maske glupe, znači jedva čekam da... Skupim hrabrosti da se suprotstavljam obezbeđenju. Da kažem, neću da stavim masku. I ljudi, vratili smo se, namjerno nisam stavila u kesu da ne bi šuškala.
Uglavnom, samo da vam pokažem što smo kupili brzinski, ne toliko glava boli, noge, sve redom. Ti si mi spakovala miš. Jesi. Znači, ćutiš što da snimim? Hoću. Hvala. Kupila u Berški ovaj top, majicu, kako god. Uglavnom vidjeli ste na mom storiju, svi živi ste me pitali gdje je kupljena, a ja tad nisam kupila. Međutim, sad sam je ipak kupila jer razmišljam o njoj od kad sam je vidjela i rešila sam da treba da imam. Zatim, te da pokažem što si ti kupila, da ne pokažem. Znači da pokažem. Evo što je Filip kupio u Zari komplet, Dux. Ovako, kao baby plava boja, nebo plava i trenerka ista takva. Inače, trenerka nije postavljena s onim kao ćebastim materijalom, nego je prijetan materijal, bukvalno može lako da se nosi, dok je Dux postavljen sa tim kao ćebastim. Tako da je on malo topliji, ali dobro, svakako će mu dobro doći da ima, da nosi i odvojeno i zajedno, kako god poželi, jer je zasebno, svaki komad zasebno je super. Daj mi da ti pokažem, da pokažem na čanak, da si još upio. I kupio je u Lacoste novčanik, kuka za novčanikom već dvije nedelje. Konačno ga je kupio, ne mogu što da slušam. Kuka zbog tebe. Da, ja sam nabila komplekse. Ono moje. Šalim se, nisam nabila komplekse, samo sam mu dala svoje iskreno mišljenje. Ja se prvo protivio, kao što ti znaš. Međutim, naravno, ja uvijek sve znam. I uvijek me na kraju poslušao, si provalio? Sam da te ne slušao. Jesi provalio da me uvijek na kraju poslušao? Toliko si prozivao onu trenerku u Zari, tam nije plavu, što ima dole ono kao za zatezanje. Toliko je, u Bigu smo je vidjeli i ja sam rekla da je predobra trenerka, on je toliko prozivao, znači cijel put od Biga do Ušća, da je katastrofa. I mi ulazimo u Ušće i on kaže, daj da probam ipak onu tamo probu. I ostajem premišljenim da je katastrofa. I nije kupio, iako je predobra i predobra mu stoji, ali njemu se ne sviđa, ali dobro, ja uzmem sjećam i dve, jedin ću ne sviđa. Tako da nije kupio dva, uglavnom novčanik, bukvalno običan crni, najljepši muški novčanik, znači pravi onako mužan novčanik i dobio je 100 poreza, kao komplet, mislim nije dobio, uplatio ga je, ali kao obratirano je. Ulazno ste dijele džabe, da znate, vidite sutra. Ako ste lijepi na ulazu dobijete džabe novčanik, šalim se. Ja nisam lijepna, zašto sam dobio? Uglavnom, da kažem cijenu ili da ne pričam? Ma šta pričaš cijene? Neću pričat cijene. Rekla sam mi u prošlom videu da neću da pričam cijene. Uglavnom ljudi, ja sam toliko crkla. Verovatno sam sad toliko negativna i toliko vama prenosim negativnu energiju. Izvinite na tome, ali mene toliko boli glava. Toliko me svi nerviraju. I tako. Ali bio je lijep dan danas, ili da? Da, zadovoljno. Jesi zadovoljan? Jesu. Da li sve što si zamislio si ispunio sebi? Ne. Ne? Ne. Kako ne? Šta? Kako ne? Kako ne? Nisu. Šta nisi da čujem? Kako majka. Aj čar. Ja ne ličim ni na šta, sad je 8 sati, katastrofa. Uglavnom, sad, odnosno ne sad, nego za sat i po vremena krećem u školu. Da uzim neke potpise za semestra, mislim da sam vam to već rekla, ne je bitno. I posle toga idem kod babi i dede na ručak i kod njih ću spavati. A oko 3 idem da popravim ovaj mučeni nokat, znači odvratno fuj. I tako ljudi, sad što manje gledate ovako ružno. Pa. Sve vidite kako sam ispala na slici za Indeks, na prekvijemo neke podatke. Znaš šta, ovo nema veze ako se vidi, nego da se ne... Šta bi se vidi? I vrsta studija. I ljudi, ja sam stigla kod babe i dede u zgradu, koliko grozno svetlo, užas. Evo sad sam na malo lepšem svetlu. Ovo je moja baba, javi se. O, čao, gde si ti? Uglavnom, htjela sam vam kažem da sam ja otišla u školu u 10, jer su nam rekli da dođem u 10 po potpis za overu semestra. Znači, običan potpis koji traje sekund, bukvalno. I ja sam do 12 čekala, od 10 do 12, da bi meni neko potpisao Indeks.
I kad sam ušla u 12, on je bukvalno samo našrakao potpis i kao zdravo doviđenja. Toliko sam se iznervirala, ali dobro, toliko je lijep dan danas da mi ne može ništa toliko mnogo pokvariti raspoloženje. Ali to da sam se stigla kod babi i dede i javim vam se posle. Ljudi, evo nas u lift, idemo kod mene. Ne spavamo se u cover. Inžal su moje sestre, sada i tu. Ne želim da se snimaju, ali što ima veze, ni ne vidite ih. A ne želim nije, kao što vidite, držim to radno preko vas jer sam grozna i kosa mi je nešto baš kritično. Uglavnom, ja sam išla da popravim nokat i kao što vidite, sad je sve okej. Nisam više jadnica, samo šarbonim. Naoče što ti se zamagljala bukvalno. Sad idemo da blijemo i dolazi nam Nemanjić. Snimit ću vam ga ako bude želao. Našla sam se sa mojim Filipom, konačno, rekla sam je vlogu da jedu čekam da dođeš. Ćao. Ali jedini problem je što sam za sve što sam rekla, rekla da jedva čekam. Znači da nisam te kao izdvojila nešto posebno što jedva čekam. Šalim se, majke mi, rekla sam samo da jedva čekam dedin rođendan. Uglavnom, krenuli smo do Ada Mola, da se ja slikam i da pokupim onako ogrlicu. I da Filip vidi nešto za tatu. I tako. Kako je prošla utakmica? Kaži nam sve mišljenje iz prve ruke. Teška utakmica, težak teren. Vaš teren? Naš teren, mnogo težak za igru. Aha, dobro. Ali je dobro, bilo dobro smo igrali. Ja sam čula iz nekih pouzdanih izvora da si ti bio najbolji danas. Imena. Šta? Imena. Ima ime. Pa od koga se čuva? Ču da isjeđu. Jel te liči? Hoću da isjeđu. To nek vidi pa nek da mače. Uglavnom, ljudi, to je to. Ja sam premora. Dan treći. Uglavnom, ja vam se nisam javljala... Oh my god! Uglavnom, od sinoć vam se nisam javljala zato što... Došli su mi najbolji drug, sestra i bio je tu moj brat i svi smo zajedno blejali do negdje 4 ujutru, pričali smo neke gluposti, bukvalno obožavam te deep talk u 4 ujutru kad niko ne zna šta priča otprilike. Ja trebam da ne ličim ni našto, to ćemo potpuno da zanemarimo, nemam neku inspiraciju da se ja sad kao sređujem i tako dalje. Ono što sada radim je da gledam Filipa na TV-u, mi ima utakmicu, jako sam se iznervirala, znači protivnički tim vodi, ali nebitno. Pokušat ću da vam snimam njega ako uhvatim neki kadar jer je u prvom poluvremenu bio 100 kadrova, ali ja sam se tek malo presetila da bih mogla da ga snimim. Uglavnom čekam sestru da dođe, idemo do ušće da kupim dedi poklon za rođendan, pošto mu je sutra rođendan. Jedva čekam, imat ćemo neki porodični ručak, to ću vam možda snimiti, možda i neću, vidjet ćemo kako bude situacija. Dolazi mi Filip, posle utakmice, jedva čekam i to, znači ja sve jedva čekam, veselo. Uglavnom, obučena sam ovako, inače da blejem ovako u kući, naravno do malo pre sam bila kao beskusnik u izgužbama, totalno otprilike, ali sam odlučila da za video malo kao sam normalnim. I da ličim na nešto. Loko! Loko! I da ličim na nešto. Što sam još htjela da vam kažem, nemam pojma. Ja sam samo kod kuće, trenutno bila sam i sinoć. Moja su otišla na Frušku goru, pošto imamo kuću na Fruškoj gori, pa neki obrat. Evo mi je sestra ili je ovaj vrat, tako zvani. Uglavnom, od otvorim vrata, to je ono bitno što sam htjela da vam kažem. I to je to. Čujemo se. Da, to... Antonijevića i bit će to korner. Iskontrolili se celu situaciju, Filip Antonijević ide na prije lopte sebe i automatski dao fos. Za malo je dao Filip gol! I promaš. Sa vlogom, pričam sa vlogom. To je moj brat. Uglavnom Filip je za malo dao gol i promaš. Znam se ću prekinem. Sjeći ću to i se ću prekinem, samo da kažem što. Da sam premorana i jedva čekam da stignem u kući. I gladna sam mnogo, ajde ću. Šta su mi? Htjela sam nešto da kažem, jedno mi je bilo smiješno. Uglavnom, krenuli smo u izlazak, pozvacimo navada, kao neki kafić u kom ponekad puštaju muziku. Glupost, uglavnom vodimo mog brata. To će biti njegov prvi izlazak. Pa nemoj da
Ovaj, i ja sam iskreno baš što sebi lijepo, mada i zako da imam trepavice, ako sam stavila kilo maskara, ne znam što se dešava. Ali ja ću mu se javiti odavde. Inače, imali smo porodični ručak, zato što je mom dedi rođendan, to sam vam rekla juče, ali nisam snimala zato što šta, zaboravila sam. Bila sam previše euforična i onda sam zaboravila da snimim nešto. Ali nije ni bilo ništa specijalno, mislim kao sedeli i jeli, pa sam toga sedeli i pričali i to je to. Sedeli i pili. Pa nismo pili. Prvo sedeli i jeli, posle sedeli i pili kao. Da. I uglavnom ljudi, to je to, Filip je pustio muziku. Voda. Jedan kure luka za blanko, svaki dodir osjećava na Martini Bianco, a namere u očima tu vidi mi u mraku. Krenuli smo u kući, bili smo do Milkija da jedemo. Halo, i prejeli smo se, mene smo gvali, čak smo Nikola i ja dijelili palaču, kar kao ne možemo da panemo cijelo, a Filip je gvali cijelo ne, i, pa moram da vidim, i mene stvarno jako boli stomak uvek od svakog. Bili smo u tom kao kafiću, klubu, kako god, međutim malo nam je bilo smor, pa smo otišli brzo. Aj. I sad idemo kućice i verovatno ću ovdje da završim vlog, mada nisam sigurna, neću još ovdje da kao odjavljam, jer možda ću još nešto snimiti, a ako ne snimim, onda ću vam kasnije završiti vlog. Što se javite? Što se javite? Ćao. Nikola, javi se. Tebi što sam u poslu, završao. Snimi DJ-a. Zavrti malo tu ploču. Skrepa ploča. Ploča. Mikseto, ljubav, mikseto. Ne brinite, isuće će moj kit. Leti avion, mali kad sebi nije platila me. Bože. Uzmi ga sa 50 samofora. A kako da ga uzmem? Treba cijela da se odvežem da bi došla do njega uopšte. Ne mogu da dođem do njega. Dođi? Ajde. Ajde, ne mogu, brate, ne mogu. Kratka mi je ruka, ja bi. Evo ga siš. Sad čekaj, nemoj ga na papir. Uglavnom, bila sam u školi da uzmem još jedan potpis koji mi je falio zavaru semestra i da to završim. Međutim, šta se desilo? Kao i uvek, meni ne može sve da ide. Da nećemo i sljedeći put. Uglavnom, meni ne može da ide ništa po planu kako sam ja to rješila, nego mora nešto uvek da ide kako nije bilo očekivano. Uglavnom, šalteri za zavaru semestra se otvaraju u 11 sati, Filip ima trening, mi nikako ne možemo da stignemo. Tako da ću to obaviti neki drugi put, rok mi je do 22. februara. Do tad ću doći još jednom u Beograd da bi to završila. To je to. Da, danas idemo da gledamo stan, zato što se selimo. Šta misliš da snimim video kao sad? A glupo to ako budemo išli kuću. Ono, ako ga umišli kod ovog čovjeka što danas gledam, onda neće. Okay. Jer ne treba da se sređuje stan, bit će sređen samo stvari da se ugleda. Okay. Ono što hoću da kažem jeste da neću ovdje da završam vlog, nisam ga nisi jedno završila zato što sam se setila da idemo da gledamo stan, a ja ću vas voditi sa nama da idete da vidite novi stan u koji ćemo možda se useliti. Daj Bože, pošto meni sve zvuči ekstra. Pošto meni svi uslovi i sve za sad zvuči ekstra, tako da vidjet ćemo. Ali jedva čekam da idemo iz drugog stana jer su nam gazdevice malo čudne žene. Zamijenit ću u džepu, mi je stanje. Znači ovo me nervira, zašto je mnogo tupo, ne znam, sad ne mogu da dođem do nje, evo je. Nova pufna. Da vidimo staru pufnu. Ova kao da je... Evo je stara. Ova kao da je original, ova fake. Da. Kako voziš, bože, kamera mi kao sam na roller coasteru, sve ovako. Ljudima će da bude muka da gledaju. Filip je došao indije da idemo na doručak. Kakva
jedemo nešto danas. Da. Pošto naš korek ne radi. Da. A ovo izgleda kao da imaš rupu na glavi. Uglavnom, sjeli smo u naš omiljeni restoran. Mislim, nije nam omiljeni restoran, nego za doručak nam je ovo omiljeno mjesto. Kako je lijepo. Ovo je sve kao drveno i tako. Volim hranu. Ja volim inače ovakve restorane. I sad čekam da nam stigne hrana. Jedva čekam da sam mrtva. I sti gledam. Došli u stan, znači ja se još nisam ni izula. Uglavnom, vidi mi se bretela od brusa, ja se izvinjam, ali imala sam jako preko, tako da se to nije ni vidjela. U prethodnom kadru ste vidjeli da smo otišli do kafića, malo da se iskuliramo, zato što smo se jako iznervirali. Znači, kako smo se sve stanova nagledali, ljudi, dragi. Ovaj stan u koji smo sad išli je stvarno bio obećavajući. Čovjek je onako dobro opisao i realno on sve što je opisao je istinito. Ali stan se nalazi iza kuće, što znači da uopšte nema sunca. Znači 24 sata dnevno bi nam moralo da bude upaljeno svjetlo, bukvalno. Jer sunce uopšte kao ne bio tu stranu. Zatim loži se na drva. Ja stvarno ne mogu da... Znači, ja naravno ne pričam da je meni to katastrofa kad se neko loži na drva. Znam dosta ljudi koji su ložena drva i kao super im je toplo, ali ja prosto nisam neko ko zna, niti navikao, niti bih ja sad mogla da uvlačim drva u kuću i ložim na drva. Stvarno mislim da je to muški posao, a Filip je tokom dana i na treningu dosta vremena, tako da ne žena, mislim ono, nema potrebe da ložimo na drva kad možemo da nađemo stan sa grijanjem. Uglavnom, dosta se osjeća na vlagu. Neću bih želim da opisujem, znači ne želim da kao vrijeđam taj stan ili nešto slično, ali prosto ne sviđa nam se. Posle toga smo otišli u neku kuću koja je kao malo bolja. Međutim, i ovo je bila kuća, da kažem odmah, na prizemlju je taj kao naš deo. Posle smo otišli u drugu kuću koja je takođe, evo mi ga, lokica, lokatel. Loko je si morao? Eno ću sam. Uglavnom, posle toga smo otišli isto u neku kuću. Ne mogu da ih gledam. U tu drugu kuću u kojoj smo otišli, ona je okej, bolja je kuhinja, jako lijepa, WC je lijep. Ima odvojenu spavaću sobu, dnevni boravak, hodnik i tako dalje. Nisam rekla da ova mala pre kuće nema uopšte hodnik. Znači, odmah svrat ulazi u dnevni boravak, što znači da bi ja morala da svoju obuću prljavu držim u dnevnoj sobi u kojoj sedim i tako dalje. Znači, ona je odmah otpisana, ali u ovu drugu se useljavamo za nekih nedelju dana. Biće onaki kad se sredi, kad mi nosimo svoje stvari, naš TV i tako dalje. I to je to. Ja sam rešila da ovdje odjavim svoje loge, znači noge me bole. Zato što sam u nekom jako čudnom položaju. Uglavnom, ja ću ovdje da odjavim vlog. Nadam se da vam se svidam, nadam se da ste uživali. I ako želite, ja mogu stalno da vam snimam ovako neke vlogove, nedeljne ili dnevne. Znači, mi kroz vlog možemo da prođemo i neku tematiku, na primjer u vlogu da se šminkam, u vlogu da pokažem neke proizvode koje vas interesuju i tako dalje, a plus ste kao sa mnom cijel dan. Uglavnom, ako vam se sviđa ovako nešto, vi mi pišite. A ja vas ljubim puno i mi se vidimo u sljedećem videu. Mašno ko. Ćao!